Poštovani gledalci A Sporta, izuzetno mi je zadovoljstvo što ćemo ovu emisiju posvetiti našem šampionu, stonoteniseru Mitru Palikući. Naravno, uz sve čestitke za nova priznanja i novu medalju na evropskom šampionatu, ovoga puta bronza, još jedna medalja u riznici sa velikih međunarodnih takmičenja. Mitre, dobrodošao u Žabac. Hvala, bolje vas našao i hvala na lepim čestitkama. Naravno, uvek je veliki uspeh vratiti se sa velikog takmičenja sa nekom od medalja. Kako je bilo u Engleskoj, koliko bio težak put do medalje zapravo? Pa evo, iskreno, zadnje evropsko je bilo 2019. godine, gde sam osvojio drugo mesto. Znači, na ovo evropsko sam došao kao vicešampion i jedan među favoritima. Znati sami, danas je korona dosta unazadila, bile su olimpijske igre, prošle godine svetsko prvenstvo, tu sam imao dva četvrtfinala, nažalost sam ostao bez medalje, tako da, evo, na ovom evropskom, kao i sva prošla evropska prvenstva, vraćao sam se sa jednom od medalja, što u singlu, što u ekipnom ili u sada po novim pravilima u dublovima, tako da moram da kažem da je za mene opet ovo jedan veliki uspeh. Izuzetno uspešno evropsko prvenstvo za našu reprezentaciju ekipno. Jeste, naravno. Generalno gledajući, 8 medalja za celu parastonotenijsku reprezentaciju, 2 zlata, 2 srebrne medalje i 3 bronze. Naravno, moram opet da kažem, Borislava Perić-Ranković je osvojila zlatnu medalju u singlu, nastavila taj svoj kontinuitet. Mi ostali smo uz nju, naravno pokazali da spadamo među sam taj vrh, tako da gledajući unazad, iako su se tam neka pravila promenila, ali mislim da smo na ovom evropskom osvojili najviše medalja u proteklim godinama. E pa sjajno, ono što ja želim tebe da pitam, a evo i da podsjetim možda neke naše gledaoce koji to ne znaju, ti si se opredelio za ovaj sport, posvetio tome maksimalno, profesionalno, od toga promenio i mesto boravka, živiš u Novom Sadu, tamo radite, trenirate, imate sve uslove za rad. Koliko ti ta neka klubska takmičenja tokom godine i liga koju imate pomažu u održavanju naravno i forme i pripremi za velika takmičenja koja su u toj godini? Pa naravno, uvek, evo, tokom svih ovih godina trudimo se svi, da kažem, zajedno da podignemo nivo stonog tenisa u Srbiji na viši nivo. Mi svake godine imamo taj turnirski deo u Srbiji, između ostalog, jedan od turnira je ovde u našem gradu u Šapcu, koji je uvek posećen nesmalo kao i, da ne kažem, državno prvenstvo kada je u Srbiji. Imamo standardno još u nekoliko gradova. Teško je da se to malo podigne, znati sami da uvek ima tih dosta usputnih problema. Trudimo se da privučemo druge igrače, naravno mlade osobe, koje imaju neki hendikep, da ih izvučemo iz te neke letargije, iz tih domova, ne samo stonim tenisom, možda i nekim drugim sportom. Moram da priznam da je teško to ostvariti, ali evo, mi dajemo našim primjerom i dajemo im neki primjer da treba da se nečim bave i da vode normalan, da kažem, život u ovom društvu. Naravno, ti turniri nam dosta znače, pored tih idemo i na međunarodne i naravno za svakog početnika ti turniri su dobri da vidi kako to funkcioniše, koliko treba da se trenira. Naravno, ne možemo ni svi biti profesionalci, ali zdravo je baviti se sportom, tako da to dosta pomaže. Ja se trudim da se odazovem i da idem posle svih ovih godina na svaki turnir. E sad, ono što želim da te pitam svakako da je podrška i porodice pre svega na prvom mestu i ljudi koji su u tvom okruženju, prijatelja, ali ljudi iz Stonoteniskog saveza, osoba sa invaliditetom, uvek značajni.
naravno vidimo da se susrećemo sa svakodnevnim problemima, posebno kada su u pitanju osobe sa invaliditetom, da li nemaju dobar prilaz do sportskih dvorana, da li su uslovi u gradovima neprilagođeni za njihove potrebe i sve ostalo. Koliko se to možda zadnjih godina promenilo, s obzirom da si ti stalno na putu, ideš i gostuješ u mnogim gradovima, ima li boljitka u tom segmentu? Pa, hajde da kažem, ima, ali ne mnogo. Generalno, evo, iskreno, ja sam pre toliko godina, između ostalog, otišao za Novi Sad, naravno da bih i tu svoju igru poboljšao, ali i zbog tih uslova koje imamo tamo. Uvek nekad neki pitaju ljudi zašto Novi Sad, i da kažem, stoni tenis, generalno, pored igrača, naravno tu su i ti uslovi, prilazi, dobri su. Moram da kažem da i u drugim gradovima ima tog nekog pomaka, naravno uvek taj jedan stepenik ili da kažemo toaleti da budu pristupačni. Negde se malo više uradi, negde malo to još se ne pomera ka boljem, ali šta da kažem, borimo se na svim nivoima, što gradskim, što republičkim, tako da očekujem da će u budućnosti biti više sluha i da ćemo imati što bolje uslove, ne samo za stoni tenis, nego i za druge sportove, za osobe sa invaliditetom. Naravno, vaše medalje i priznanja, kako na državnom nivou, tako i na međunarodnom, su dokaz da kroz dobar rad, dobru organizaciju, mi zapravo zaista možemo dosta. Ono što je činjenica jeste da si ti pokrenuo klub koji je u našem gradu, koji dalje živi i radi, slavi jedan mali jubilej ove godine, ima takmičara, ali svakako ono što smo rekli na početku priče, nekako taj podstrek za novim članovima je uvek u nekoj maloj nedoumici, da li ja to mogu, da li smem, uvek nas nešto koči. Pa jeste, evo, kao što ste rekli, mislim da je ove godine 15 godina od osnivanja Stanoteljskog invalidskog kluba Mačva, naravno moram da spomenem i Udruženje paraplegičara Mačvanskog okruga koje nam dalo vetar u leđa i meni, kad je klub taj osnovan, unazad godinama podršku. Ja sam i dalje, da kažem, ostao član udruženja i uvek su bili tu da mi pomognu kad je teško. Naravno, i oni dosta rade na tim, da te barijere budu što manje. Kao što smo i rekli, mi tim svojim primjerom drugim, da kažem, ljudima dajemo primjer, ali kao što sam i rekao, ne moramo svi da budemo profesionalci, ali opet, sport je zdrav, treba se baviti, znači, bilo kakvim sportom. Ne znam šta bih rekao, jeste da ima tih barijera, ali opet, uz neku opet drugu pomoć može to da se prevaziđe, bitna je samo ta neka volja i želja da se krene i da se istraje. Nije lako, naravno, biti u sali, ne kažem, ne samo jednom, nego dva puta dnevno, ali mora to i da se voli. Šta da kažem, ne znam. Nastavit ćemo i dalje sa ovim i nadam se da ćemo osvestiti, da ne kažem, i dovesti što više, da ne kažem, mladih ljudi koji, iako nažalost, ako imaju hendikep, treba da se nečim bave. Tako je, prosto da prihvate to kao stanje koje će ih dovesti možda u još bolji život, sigurno u još bolji život i uslove života. Šta je ono što je važno za tebe do kraja ove godine kada su takmičenja u pitanju? Da li je to samo na nivou države ili imamo još neko veliko takmičenje? Da li su u toku pripreme za možda vam paraolimpijske igre? Da li se već znaju norme, kvote i tako? Pa, naravno, početku ove godine su već krenule te kvalifikacije za paralimpijadu za sljedeću godinu. Sam ciklus traje do sljedeće godine, 31. marta. Mi smo ovdje u Evropi uslovljeni sa 4 turnira. Većina nas je odradilo sa ovim evropskim. I imamo još nekoliko turnira do kraja godine.
Mislim da će ići jedan deo reprezentacije u Finsku i u Francusku, koji nemaju dovoljan broj turnira. I onda vidjet ćemo, prvaci se direktno kvalifikuju, ostali po kategorijama, po rang listi. Tako da ja sam tu, ima nas nekoliko koji smo, da kažem, na korak od plasmana, ali sačekat ćemo. I pošto trebalo bi još jedno 8 turnira od 1. januara do tog datuma da bude, pa ćemo pratiti i vidjeti da li će neko možda zatrebati. Ja sam dobro prošao, kažem, i na Evropskom sa tim bodovima, vidjet ćemo opet, nekoliko nas je tu približno, tako da ćemo, kažem, pratiti, nastaviti i završiti ova domaća takmičenja što nam predstoje do kraja godine. E sad, ono što ja tebe želim da pitam, da li zapravo ima slobodnog vremena da možeš da ispratiš šta se dešava u Šapcu kada je sport u pitanju i uopšte šta voliš da pogledaš? Pa naravno, generalno opet preko malo tih društvenih mreža pratim, iskreno pratim, pošto sam malo igrao, ne malo, nego sam se bavio fudbalom, pa i fudbalski klub Mačva i naravno klubove u okolini gdje sam ja igrao, naravno, i ostale sportove uvijek tu, da ne kažem, saznamo uspehe šabačkih sportista, tako da naravno da pratim ne samo ovdje, nego da ne kažem sport u cijeloj zemlji, tako da trudim se. Evo sad kada smo bili u Sheffieldu pratili smo košarkaše, odbojkaše, koliko smo mogli od obaveza, tako da tenis, basketaše, tako da smo, koliko god imamo vremena, trudimo se da ispratimo ove naše sportiste. E sad, ti si danas u pojačanom sastavu, jeste da pojačanje neće ispred kamere, tako mi je rekao, ali hajde da kažemo, jer hoćeš da nam se pridružiš? Hoće, stani, dođi. Hajde, ne moraš da pričaš, stani samo ovdje pored tate. Koliko uspevaš da ispratiš i njihove aktivnosti? Znamo da Maksim igra fudbal, je li tako? Jeste, da, ide u školicu fudbala tamo u Novom Sadu. Već, ja mislim da je treća godina. Devojke se bave gimnastikom, kažu za njih da su talentovane, u tom klubu su u Novom Sadu, Ritmik, tako da... Sportska porodica. Sportska porodica nastavljaju, mislim, generalno, kao što smo i pričali, bitno je da se bave sportom, a vidjet ćemo u budućnosti šta će biti, koliko će to zavoleti i naravno sport... treba da, ko se bavi ozbiljno sportom, mora da bude svjestan da se odrekne dosta stvari, puno je odricanja, ali ako se nešto voli, nije prepreka. Naravno. E sad, ono što ja evo za kraj naše priče bih željela da te pitam, zapravo da pošalješ jednu poruku našim i sportistima, ali i deci i roditeljima pre svega. Znamo da ne mogu svi biti vrhunski, damo da su možda prevelika očekivanja u samom startu, ali decu treba usmeriti u sport i sigurna sam da tu neće pogrešiti, a da li će neko biti vrhunski ili ne, to je već neka druga priča. Jeste, pa... jedna poruka, bavite se sportom, bilo da deca imaju hendikep ili naravno nemaju, to je neki preduslov i za razvijanje samog deteta, da se i lakše, pored škole, afirmiše u društvu, da naučite neke osnovne vrednosti. Nadam se da će, da kažem, što više dece da se bavi sportom i naravno, jedan mali deo od njih će proizaći u neke vrhunske sportiste, ne mogu svi, ali generalno, kao i ja sad, evo, i posle nekih, da kažem, maksimalnih treninga i to, nastavit ću i dalje, naravno, manjim intenzitetom da treniram i to, jer dosta mi to odgovara i naravno, dosta pomaže zdravlju. E sad ja ću ovako da se pridružim Mitru, da zovemo Maksima da se slika sa nama. Maksi. Ako je raspoložen, hoćeš dođi. Da dođeš jedna da se slikaš sa nama. Maksi, Ovej, dođi, odi, neću te moliti. Kaže da ne voli kamere.
Ali dobro, mi ćemo se slikati kad isključimo kameru, onda sa Maksimom. Ja ti se zahvaljujem zaista danas i u Šapcu što si izdvojio vreme, da ti se zahvalim na javljanju iz Engleske i na slanju onih divnih poruka. I sigurna sam da Šapčani zaista uživaju da to vide i da čuju i da imaš veliku podršku od Šapčana, da te u narednom periodu pre svega zdravlje služi, to je ono što je najvažnije, a ja sam sigurna da će novih i izazova i medalja biti i nadalje. Nadamo se, hvala vam na svemu i veliki pozdrav, kažem, za sve gledaoce, za Šabac, za moje selo, sva sela, svi koji me znaju, prijatelji, rodbina, šta da kažem. Idemo dalje i želim svima svako dobro. Hvala ti još jednom i vidimo se ponovo uskoro.